Šta je to? Šta je to? Ovas. Ovas? A moramo ovdje da sipam ovas. Gdje da sipam? Ovdje. U bokal? Da. Pa možemo. Ne, tata! Ej! Ne, a, da damo kokoškama. Možemo. Ajmo. Da damo kokoškama da jedu. Šta to daješ kokama? Ovas. Vidiš šta imaju? Jaja imaju. Ajde tamo da ga dajmo gore. Gore, daj da ti pomognem. Hvala. Samo to. Izvoli koko. Koko, jedite. Šta si im rekao? Koko, jedite. Jedite. Jel imaš još? Je li gotovo? Ne. Daj malo koncentrate. Sipaj tamo gore. Tako. Idemo da vidimo šta radi Bogdan. Ej! Šta ti radiš bre? Wow! Šta radi Artur? Ej! Oh! Pa ti si opasan pas, bre! A? Hej! Oh! Ej, gde si ti to popeo, bre? Vidi ko ti je došao. Ej, vidi mene gdje sam. Šta ti treba? Pomoć ruka. Pomoć ruka. Ova. Ne. Da dođem bliže. Evo ti pomoć ruka. Ajde. Bravo. Ovdje nije naša kuća. Ovdje nije naša kuća. Ne. Pa nije. Komšije. Od komšije. To nije meni kuća. Ne. I to, to nije tvoja tata. Šta? I to nije tvoja tata. Moj telefon? Ne, nego tvoj tata. A ovdje nije tvoj tata? Pa nije. I Bog ne se ide tamo. Ne, ni on ne ide tamo. I mama nije. Ne, to nije naš. A ovo ovamo? Ej, šta ti radiš tu? Ja. Vidi, vidi. Sad vidim što radi Artur. Nešto je video. Arture, šta si video to bre? Vidi kako lepo. Ja. Ne mogu. Šta ne možeš, ajde. Ćao, ćao. Ćao, ćao.